Dalje nema. Uskoro ćemo se pridružiti ministar Selaković. Novim zadacima koje danas imamo, naravno, to je bilo učinu glasiću na budušću. Iskoristio sam zadatkom dolazak u Pirot da pokažemo da se ona akcija koju smo najavili kao najbolja cena ako sprovodi se bude, da očekujemo i proveravamo da se sprovodi se bude. Ne bude samo da obilazimo prodavnicu u Beogradu, u Sadu ili Nišu, nego da se pitamo i pogledamo kakva stanje u drugim delovima Srbije. I tu isto živi naš narod, naš građan. I hvala kompaniji Armiju, što nam je omogućilo da zajedno se uverimo što nismo skrivali i olakšavali. Pokazali su zaista kako stvari stoje, svoje. Ja ću vam reći šta je dobro i šta bi želeo da bude bolje, bolje. Pošto smo Darko ja kako birali verovatno nekoj dečačkoj želji da sve što nam se sviđa je koštalo, a nije malo proizvode, jer ovaj račun pokazuje, je koštalo 2516 metara. Ne kažem ni da je malo, ne bih rekao da je mnogo. I značajno pozitivno. Ovo bi bilo najmanje 30% skuplje da smo kupovali, 20-30% da smo kupovali po rednom cenu. I ono što jeste moja ključna poruka, ljudi mogu da se uvere da bukvalno svim kategorijama proizvoda mi imamo bar jedan segment koji je na najbolje cene. Znači, ako govorimo o mlečnim proizvodima, imate bar jedno mleko koje je najbolje cene. Ako govorimo o brašnu ili ne znam, šećeru, imate bar jedan proizvod koji je od najbolje cene. Isto govorimo o suhomesnatim proizvodima, više, ribe su brojnije, govorim pre svega o zelenoj ribi, povrće, voće, znači hemija. Sve ono što čini potrošačku korpu možete naći pod ovom, da kažem, promocijom ili i ovom akcijom, rekao bi im deo, najbolja cena. I ono što sam rekao na promociji, na početku najave akcije, jedna porodica može da uštedi od 8 do 22.000 dinara mesečno. Zavisnosti od koliko kupuje, zavisnosti naravno i od vrste proizvoda. Naravno, zavisnosti od vrste prodavnice, nemaju svi isto nivo pojeftinjenja, odnosno nemaju svi iste kategorizacije najbolje cene, jer nisu svi imali istu cenu pre toga. Nisu imali svi istu cenu svakog proizvoda, nije moguće da svi dođu do iste cene, jer nisu im iste način. Ono s čim sam nezadovoljan, da ne bude samo pričam uvek lepe stvari, čim sam nezadovoljan, video sam u svoje par opštine koje nemaju ni jednu prodavnicu u sistemu za najbolje cene. Darko, ja sam hteo da je odobro Belu Palatu. Nijedna prodavnica ne učestvuje, zato što nema nijedan veliki lanac, nijedan veliki lanac koji je s nama potpisao napravljeni sporazum. Ima male prodavnice. I ti ljudi verovatno nemaju prostora od nekih svojih marži, od svojih troškova učestvovanja. Rekao sam u Mirovicu, mora ti da se to zabavi. On bi javio mi se da još dve ili tri opštine, ali su male, najopštine u Srbiji, nisu učili. Želimo li to preskučiti? Najlakše je to da nađemo, naravno, u Beogradu, u Sadu, Nišu, ne veliki prodavnice koje učestvuju u akciji. Kao što je lakše i više u prozorima ovakav način da se ima desetina objekata i koji imaju kapacitet dotičnosti. Moramo da se pozabavimo i onim opštinama koje nisu dobili to, jer treba i moraju da dobiju. I ono što bi moralo i može da bude bolje, to je da obuhvatimo i veći broj proizvoda pod kategorizacijom najbolje cene. Ima prostora, sigurno se. Ima prostora i svi mogu za nijansu da se koriguju i da ljudi osjete se i zadovoljnije da vidimo pravične cene. I ova akcija, a i jedna ova priča će se nastaviti, ovo ne treba 31. oktobra, taj kraj, nego idemo dalje i bavit ćemo se opštim pitanjem cena i sve ovo ja sam pričao sa Gazdom, kako on meni objasni, kako on može mi objasni neke razlike odnosno na nekom celom proizvodu u inostranstvu i u Srbiji, zašto imamo te razlike. Prosto ja pokušavam da shvatim ko sve učestvuje u lancu formiranja cene jednog proizvoda. A ljudi obično misle da je to pitanje države ili carice ili poreske politike. Niko neće da ukine tržište, niko neće da zabrani da ljudi imaju zaradu, niko neće da nekom zabrani da ukinemo poslove, ovo ljudi isto zapošljavaju na drugom primavce. Samo hoćemo da te stvari napravimo na vlasne prodavnice mi rekao da ima problem u kontaktu s regularima garima, pokušat ću vam pomogati posredujemo da bi dobio bolju cenu, da bi mogo da izađu za građane Pirota, za Piroćanca sa boljom cenom i ulja, da vam bolja komunikacija.
komunikacija sa proizvođačima. I to je posao isto vlade, nije vlada sa nekim, da kažem, tu skretničarom, i jeste posao da se svojim autoritetom i svojim instrumentima posreduje i pomaže prosto u toj komunikaciji. Sve zbog toga da bi građani mogli dobiti. Kada nastavimo dalje akcije, odlazit ćemo ostale delove Srbije. Ponavljam, Darko, ja sam se napravljao da kada ovaj godin manje uopšte usvačeno, jer je grad nije malo uopšte na status grada, ali da ne bude se uvek sve organizuje u dva, tri velika grada i da zaboravimo ostale ostale delove Srbije. Pratit ćemo, a da vam kažem, imat ćemo se njih inspekcija, inspekcija tržišna radi ono što ona treba da radi. Da ćemo se prodivati tamo da ne budu znali, da ćemo da dođemo, da ne bude da su neko napred pripremi pa da sve je uradi kako mi urađamo, ali da zaista ne kažem da je u slučaju napred. Ja bih možda da je sve da je u prvom segmentu leče to je to što je bilo čuven po Vasiljevih, odnosno leče proizvodima, da u kategorizaciji najbolje cene da mogu i da ovdje lokalni proizvodima, jer je to sve snažno to. Ima kako valjamo je programu najbolja cena, ali volao bi da tu i možu pivotski i ove škole koje rade, da se to postoje to za vima, su da postoje da ne čuje. To smo svi znali još kao mali čuvena sa poljoprivrede za njih koji kreće u prirodu sa tim svom programu. Neka sam to znači. Tako da, zadovoljan sam, može, to je moramo. Zadovoljan sam, pomerili smo stvari, pomeramo. Da vam kažem, mene svi oni mimovi super, to su meni, to ništa ne smeta. Meni je interesno, meni je interesno da ljudi danas kad pričaju kod nebi sve ovdje, da što bilo, imaju uštenu. To je to. Da li neko tko se nešao da je Parizer ili Sardina, ili da li je Momirović kupio sladove, samo je vrlo da je, kako se zove, nešto bolje. Može to još bolje, može to još bolje. Ali smo neke stvari popravili i neke stvari smo to se zove učinili, preučinili onako kako treba. Da nastavljamo dalje akciju i hvala svima koji učestvujemo, a građanima želimo zajedno pratimo i jedno i pokazujemo neki način.